startuju s karijerom ide Kolumbija Mija, ipak Čelo želi Baklap Baby sa Đoletom Perovićem, Galab na drugoj poziciji, Spolja na treći, blagu prednost u odnosu na Kolumbija Miju, ali sad više ne, imao je Malik, Baklap Baby, sportsko-kliničkog udruženja Ševdeković, prednost u odnosu na Galaba i Miloša Milovića u sedlu Baklap Baby jeste Đorđe Perović, tamo predposlednja pozicija za Serenu Sur, a na začelju za sada Imperija, ali sada će probati Umkolj da običe rivale skroz Spolja. Imperija ima 3 od 3 u ovoj sezoni i dalje Baklap Baby diktira tempo, ne menja se taj razmak između Baklap Baby i Galaba. Vidjet ćemo šta će se sada desiti. Dolazi nam Imperija sa Milanom Kokoljem, izbija na drugo mesto, lako je rešila svoje rivale, pred njom samo Baklap Baby, završnica dvogodečkog kupa Zozlatice, Baklap Baby, Đorđe Perović ili Imperija sa Milanom Kokoljem, da li Imperija ipak može do 4 od 4, Baklap Baby iznutra, Spolja, Imperija, Baklap Baby ili Imperija, pinje se Imperija ide Spolja, Baklap Baby sa Đoletom Perovićem, treća pozicija za Galaba, četvrto mesto Kolumbija Mija, onda Malik Sulejman, Serena Sur na posledku, Belmont Spirit.